Ako ne živimo nešto, onda mogu da crknem. Mnogo prosta matematika. Tim u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Sva moja pesma je od bola. A gde je uključenje na autoput? Jao. Otvori, Vaki. Ne radi mi prozor. Perverzija. I da prionemo na posove, brate. Samo poskupljuju ovu putarinu. Evo ga mač. Niko, dođi ovo. Mora svako večer da se svađamo. Dobro jutro za sve moje pratitelje i pratiteljice. Što bi negujmo srpski, ja mislim, trebalo da bude pravilno. Ispravite me ako grešim. Jel se osobe ženskog pola koje me prate kažu pratiteljice ili ne? Šta ja radim ovako rano ujutru, točnije što sam ustao? Sad je 5 sati, tačno 5. 30. oktobar 2023. godina. Što sam ja ustao u 5? Pa prvo ja nisam ustao, jer da bi ustao čovjek treba da legne i da spava. A ja nisam spavao, znači nisam automatski mogao ni da ustanem. Jer nastava za autoškolu mi trajala do 12 i ja sam blejao u autoškolu, jebi ga i ne mogu. Pre 4-5 ujutru ja ne mogu da legnem, poremetio sam se nešto. Ali jelem, da ne smaram. Tema današnjeg vloga je, točnije jutrašnjeg vloga, pošto je još uvijek jutro, preprodaje i kupovina auta. Jer to mi je fah sad, ne radi se dostava, ne radi se ništa, burazru mora nešto da se živi. Ako ne živimo nešto, onda mogu da crknem, mnogo prosta matematika. Čekamo autobus, idemo do centra grada da se pustim, pa idemo za Beograd. Beograde. Za Beograd, firmom Krstić. Moje vokalne sposobnosti u 5 ujutru. Trebalo bi bus da mi niđe za 2-3 minuta. Pokuplja me Baja na BlaBlaCaru u pola 6, 15 do 6, mislite ko nešto bio dogovor. Pičemo za BG, čeka me jedan Chevrolet Kalos, nemam pojma kako se kaže, to nikad u životu nisi imao. Idem da ga pogledam njega, pa bi trebalo da uzem njega od Boga zdravlje, da bude sve. Evo da me ne hejtate kako se krstim, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Lepo sam se prekrstio, nisam ga i presekao, ko što me tamo neki tiktokeri prozivaju. I posle toga idem da gledam jednu Opel Corsu C, ako sve bude u redu. A sad se vi pitate kako ću ja da doteram 2 vozila, a sam sam. Pa lepo, prijatelju, kupim jedno, pa odem s drugara po drugo, pa drugo stavim kod drugara, pa prvo doteram u Niš, pa se po drugo vratim. Ali jelem, daj Bože da ja kupim 2 vozila, pa za ostalo ćemo lako za tehnikalije. Da ne dužim mnogo, će bacim jedan kratak isečak iz busa. Nisi se vozio u bus 100 godine. Evo, prijatelji, ukrcali smo se u bus da kupimo kartu. Mada ne verujem da ima kontrola u 5 ujutru, ali neću da se švercujem za tipa sa 60 dinara koliko je karta. Nije pera vrana, brate, nije pera cicija, pera plaća, druže. Što najviše mu ubije to kad idem na puta, ne spavam, znači to je mes. Kao da mi neko puca metkom u čelo, ali... Znaš šta, problem je sad kad krene da sviće, tad mu ubije u psihu. Zora je problem, inače posle lagano. Kad uđem malo u dan i popijem 2 kafe, lagana priča. Trebali bi s neku Dačiju Sandero da putujemo, koliko sam se ja razumeo. Im da se nađem slikom. Neću mnogo da snimam usputni sput zato što putujemo 4 u kola. Pošto ima, kaže, ja mislim, 2 devojke i nas dvojica. Znači to je 4. Učite gramatiku s perom majoneza u 5 ujutru. Evo pozvom, kupili smo kartu. Ne kažete da si ja švercam, brate, ja nisam švercer. Voleo sam kad sam bio klinac, srednja školica, pa svađanje s kontrolu, pa psovanje, malo. Ložio me taj gas. Hvata me neka kriza, spava mi se u kolenem udara. Čim me u kolenu udari, to je opasno. Prijatelji, ovdje je neka kiša padala, evo smo u centar, da zovemo ovog čovjeka. Ćao, vrate, evo sam ja u centar, kažem, i gdje će se nalazimo? Kod džami, i još jedna policija, ja dolazim. Pa može, gdje će ti budeš, s koju stranu, kod džamije ili kod Poštansku? Preko puta, da, džami. Preko puta džamije, dobro, čekam te onda kod Poštansku štedjenicu. Baš. Plava jaka već. Ćao. Ništa, i to smo rešili, čuli smo se s ovog Baju. Tako da legit, lagana priča. Evo, prijatelji, lagani update. Našli smo se s čovekom, ukrcali smo se, sve top. Što toplo ovdje u pumpu. Idemo da uzem neku vodu. Mi se suši grlo. Koliko je vreme? Ovo je najskuplja pumpa u životu, ali ne vidite.
Mora da pijemo vodu, brate. Vozim jednu rosu, idemo usput do Cenčina. To je to u suštini autoput, da vam snimam neću, nema ništa interesantno. Javljam se kad pređem Vrčin. Ja sam, drugari, koliko možda se vidi, čuje, će me zgazi nešto u materinu. Na lastove, brate. Ovo je neko grobljeve u Razarove. Ovo je ovo grobljeve, šta je ovo, jao. Velika pohvala za ovog čoveka, brate, iz Kaluđericu. Big respect da ne snimam groblje. Čovjek me pozvao, poslao mi poruku, gde si, šta si, kako si. Rekao, evo, brate, zakasujem, deću. Sad će dođe brat po mene, sad ću ga zovem da mu kažem gde sam i šta sam. Pa, neki dalji update ide. Trebalo bi da jesam, digla se. Dobro, ono to je prešte. Lijepo, prijatelji, usra si ja. Evo, drugari, rešio sam čuzen kaos. To je to. Evo smo kod beležnika u Kaluđericu. Da sastavljam papiri. Na haubu, standardna procedura. Pa da se opravljamo polako. Evo, čekam, prijatelji, čoveka otišao da mi overi papiri. Kalos je okej, brate. Radi na plin, radi na benzin, ima registraciju, plin. 2 seta gume, felne, ovo ono. Ima priču, ono. Nije u savršeno stanje, ali ono. Ja imam trenutno neku problematiku. Muka mi kad sednem u kola i ovo muka mi kad izađem na vazduh. Pa okej mi je, životarim što se kaže. Ja mislim da znam šta mi je, sustiglo me nespavanje, pojam me ubilo. Kako li ću se doklecam do Niša, nek mi je Bog na pomoći. Update priče, napravili smo neku varijantu što se tiče Korse. Problem je što je Korsa u Borču. Jebem ti Borču. Jel u Ovče ili u Borče, što bi rekao Radašin? Rekao mi je, pređeš Pančevački most. Dobro. I to ti je Borča. Šta ti rekao? Pređeš most i to je Ovče. Pa čekaj bre, ti rekao Ovča, ti rekao Borča. Šta ti rekao? Borča mi je rekao Ovča. Bože, gospode. Idemo do drugara u Kumodraž, dostavimo Chevroleta, pa idemo drugarevim autom do Borča. Ako ja uzem Korsu, pičim Korsom za Niša, Chevrolet ostaje u Beogradu kod ovog drugara, pa ću ga skupim drugi dan. Ako ne kupim Korsu, to će da bude jebeno. Ima da vam snimam gradski prevoz grada Beograda. Prvi put u gradskom prevozu Beograda. Evo, drugari, da opremimo sa zimske gume, tigarke. Da pičimo za Kumodraž, opa. Ja nisam ja dok se ne umažem. Opa. Šta su ovo, 13-ice? 13-ki. Vidi bre kako praktičan ovaj kalas. Gledaj kako kulturno staju gume, čoveč. Da si mogu da podigne, ali ne može da podigne. Ne može da podigne. Ali kulturno staju stvarno, majke. Evo, prijatelji, uputio sam se ka drugaru u Kumodraž. Brate, ovaka luđerica, ovo je krajnje nemoguće. Znači, evo, ne znam koliko kamera možda snimi i ugod uvati, jer teško je voziti i snimati. Ali ovi putevi, to je toliko usko, brda, niz brda, ne znaš, rupe, berupe, op, lele, brate mili. Dobro, imam 4 gumen zimske, kurac. Moj vozaču, da ti se ugase kola. Jebi, loša varka na kvačilo, ali idemo ka Kumodraž, pa posle idemo za Borču da vidimo ovu Korsu. Ej, evo već malo popio sam sok od jabuke, neki već sam se malo psihički opravio, bolje mi, nije mi više toliko muka. Posle ću da vidim da jedem nešto i tako. Javljam se kad stignem u Kumodraž. Jebem ti Kumodraž. Ne znam, ako je ovo Beograd, ja sam Dalaj Lama, brate. Upao sam u neki radovi, ovaj semafor se 65 puta otvara i zatvara. Ja šaljem ovom drugaru iz Kumodraža, rekao, brate, u čemu je fora, koja je poenta priče? Šta radi ovaj autobus ovdje, ću ga pojedem od nervozu. On kaže, ma jebi ga, mora čekaš semafor za radovi. Rekao, evo ga, otvorio se. Ajde bre, vozi bre, ej bre. Jebote, paste jebo. Si ti Beograđanin ili nisi?
Ja što nisam iz Beograd pa znam bolje da vozim od tebe, bebate. Vozim ga kao Schumacher Mihajla Alonso, bebate. Evo prijatelji, došli smo kod burazera Miloša. Miško, pozdravi ljudi, brate. Pozdrav. Došli smo kod mog dugogodišnjeg prijatelja. Će bude neki story time možda u vlogu kako smo se upoznali. Pa vidite ovako da Evo nije loš, ima brate Fimovo na haubu malo što je čuknut, to ću da vidim da rešim. Dugo je registrovan, ima plin, znači domaćinsko vozilo. Lepa je boja, malo da se propolira, da se reši hauba i tu još neke sitnice i to ima da bude jako lep auto. Što se tiče Daewoo, to je to, ostavljamo ga, idemo da gledamo Corsu. Ako kupim Corsu direktno teram za Niš, a Daewoo ću da ostavim ovde. Ja ga sve Daewoo on Chevrolet, brate. Chevroleta ću da ostavim ovde kod Miška, pa će ga pokupimo sutra, preksutra kad bude. Ako ne kupim, brate, Corsu, ja i Šeki, brate, idemo za Niš. Ništa, idemo s Miška da se opravimo i da cepamo za Borču. Jel u Ovče ili u Borče? Pa tu je nešto, brate. Evo prijatelji, da vidite kako izgleda dostavljačka panda. Pola leba, je. Pola leva, brate. Ko je gledao moji klipovi ranije iz Dostava? Bakšiš iz glova, evo koliko para od glova ima. Evo bakšiš iz glova, vi mislite to pršti bakšiš i to je još Beograd, brate. Gledaj, u Beograd mu daju, brate, siću. A ja razumem u Niš kad mi daju bede i ja dali. Evo smo, ne znam ni ja gde smo, brate? Brać Jerković. Brać Jerković. Krećemo se ka Borči. Za sad nema gužva, tu da ga ne ureknemo. Miloš bolje zna ovi krajevi, ipak je Miloš dostavljač u BG-u, brate. Beogradskih ulica. To, brate, BG Hooligans. Ja se nadam da neće bude neka preterana gužva za Borču. Ako ja kupim Corsu u Borču, ja iz Borču idem za Ovču, iz Ovču za Trepču, iz Gornju Trepču za Malu Moštanicu. Šalimo se malo. Iz Borču idemo za Pančevo da rešimo papiri iz Pančevo odo za Niš. Ali, elem, nećemo ništa da pričamo unapred, da smo živi i zdravi. Krećemo se pa vam se javim kad stignemo u Borču. Evo prijatelji, krećemo se na Pančevački most, kaže Miško. Ja mnogo volim mostovi. Znači to je onako, to me jedino loži kad dođem u Beograd, da se džiram po mostovi. Ovde, znači, zamišljam, evo, gledaj ga šta je most. Veče, neka hiljadarka i navlačiš ga do 200-250. Druga, treća, evo ga Pančevački most. Prelazio sam ga Pančevački most. Speru mislim. Gledaj koliki su ovi brodovi. Ne vidi se odavde ograda. Ne znam koliko ga uprovata, ali golem ovaj most. Golema Morava naraslećeni poplavimo, brate. Beg je Borča, brat moj, vidi ga, kako se ovo kaže, kondrcalo, šprcalo, vidi ga. Brat moj, gaz, tu uvivaj za klip. Kupio jednu Corsu i navuko se na Corsi. Evo je Corsica. Pa mogu da kažem da ova Corsa pristojno izgleda, iskreno. Bolje izgleda od onu Corsu, prvu što sam imao. Pa ovako od oka pošteno Corsa pristojna, vrlo pristojna. Sad ćemo šta kaže vlasnik. Da proverimo ljudi, ja to volim obično kad odem po kola. Da znam šta treba da kupim, da li antifriz, da li ulje. Na sreću se ne tera, ali možda za kove. Sreće smo loše. Di gube beše merac, evo. Dobro. Ulje imamo, tu smo uštili. 500 kintelitar bato, malo. Ulje imamo, ali ulje nije neko. To će menjamo. Usput nisput. Imali antifriz. Jupa ona ima i antifriz. Mislim da mi fali jedno pola litra, ali dobro, to ćemo da dolijemo. To nije strašno. Nakrivo se bre šrake ovaj četiri. Kreši majstor, ti znaš da ga upala. Brate, ja sam ti kleptoman, mislim kleptoman u smislu zato što... Slučajni ne, kleptoman. zato što, brate, ja nosim budku s ključevima, razumeš, od motora, od garaža, od 300 govana i nosim 3 telefona. I onda mi je navika kad vidim na stoj ili nešto, upaljač ključ. Ne radim ja to namjerno, ja to nesvesno, jer se plašim da nešto ne zaboravim, brate. Još je palio. Ej, još i pali, brate, gde ima auto za 100 evra da pali? Ništa li da odradimo neku test vožnju, pa će vidimo šta će radimo s ovu Corsu. Evo prijatelji, pošli smo da probamo Corsu, ako me neko ne zgazi u Borču. I mogu da vam kažem, brate, evo, druga, treća, zatopljujem je malo. I to je na plin, pazi, na plin. Evo i na ležeći, kočnice.
Kočnica je tvrda nešto. Koči, vidjeli ste da sve, ali je tvrda. Evo i na ležeći, ekstra amortizer, ekstra trap. Miško, tebi ko se sviđa Korsica, brate? Odličan autić. Gde sad, odakle smo došli? Ovako. Brate, ova borča je težak lavirint, evo majke mi. Snimi ovo, života ti, baci kadar. Ovo ne znaš odakle si došao, odakle si pošao. Iskreno, Corsa mi se sviđa, brate. Corsu kupujemo, pa će vidimo dalje šta mi je u planu. Verovatno da ću da pravim varijantu da pičim za Pančevo, pošto je u Pančevo i za papiri. Da rešim papiri za Corsu, pa ću iz Pančevo da se pičim za Niš. A Chevrolet ostaje kod Miloša, pa će ga preteramo sutra ili preksutra, će vidimo šta će radimo. Idemo ljudi za Pančevo, jedna sijalica mi ne gori. Ali ja sam ugasio auto. Muziku smo napravili, muzika radi, samo kvalitetno se sluša. Krećemo za Pančevo, papire da rešavamo. Prijatelji i prijateljice, pratitelji i pratiteljice. Korsu smo, evo, tačnije izlazim iz Pančeva. Krivo mi što nisam snimao, eto, nije mi palo na pamet, ali čovek me proveo kroz Pančevo, stvarno lepa tura i malo i da se snimi stari grad gde su snimani maratonci i baš onako poetične, estetične scene mi pokazao čovjek. Završili smo papiri za Korsu, ljudi na mestu, znači svaka čast. Veliki pozdrav za Dragana iz Pančeva. Overili mi papiri, čovjek me pozvao na ručak da popijemo, da pojedemo, ali pošto se žurim za Niš, rekao drugom prilikom, stvarno svaka čast. Što se tiče Pančevčani na gostoprimstvu, oduševljen sam, prvi put vidim ljude u životu i oni mene, ali baš ono prijatno sam ugošćen i sve ono po PS-u što se kaže. Idem si za Niš, nisam teo kroz Beograd, idem dole na Kovin, pa Smederevo, pa ću se uključim na autoput. Pa naravno, redno bi bilo nešto da jedem, ceo dan nisam ništa jeo. Sad će kažu, mogu si da jedeš, ljudi te zvali na ručak. A mogo sam, brate, ali sad ako ja stanem na ručak, ako krenem da se zatrakujem s ljudi, to možda ima posledice, razumeš? Izgubim jedno 3 sata, ja volim da se zapričavam. Ovako ću stanem u kafanu negdje usput poručkam, osvežim se, okrepim se i gaz za Niš. Evo drugari, stali smo da tankiramo Korsicu. Doduše ovaj bata je rekao, korektan čovjek stvarno, rekao da si pao 2 soma, ali ja ne verujem pošteno. Što je sigurno, sigurno je. Bolje da se sipe nego da stanemo negdje. Benzin nam ne radi, ako stanemo, napravili smo sranje veliko. Sad ćemo koliko će stane. Pa polako ide. Jel tako obično polako ide ili? Da. To će stane po 1,5 do 2. Lepitno napunimo bocu sad i mirni smo, ne stavimo do Niša. Sva moja pesma je od bola, a ta pesma život moj. I ove čaše oko stola, drugovi moji dajte njoj. Piči Korsa, Bajo, kao raketa ide. Kada sam joj rekao idi, mislio sam na dan dva, sad se izdaleka vidi gde je ona, gde sam ja. Sva moja pesma je od bola, a ta je pesma život moj. I ove čaše oko stola, drugovi moji dajte njoj. Evo prijatelji, krenuli smo levo, trebalo bi dobro be, isključi se be, novo osjetljiva indikator za migavci. Krenuli smo levo, na Smederevo gdje uključujemo se na autoput. Korsa za sad, da je ne ureknemo, dobro služi. Treba da se izbalansiraju prednje gume i felne. Jer tipa na brzinu lupam od 60 do 80 mi trese prednji desni. Tipa iznad 90 do 130 dozvoljenih, nema da trese i do nekih 70 nema da trese. Nećemo, evo viš sad, pam. Gle sad za klip neće, evo ga, dobro. Novo će ti budu u treću, će potrošiš 100 litra plina. Zakasao sam ga svi kamioni i šleperi, a gde je uključenje be na autoput, jao. Turističko razgledanje Smedereva i okoline, bebeti. Ali dobro, bar vam nije dosadno ni meni ni vama. Trebalo bi se uskoro uključim na autoput, nemam pojma više gde i šta. Gledaj što piči šleper, ja 80 recimo teram i gledam koliko mi beži, ne mogu uvatim, bebeti. Strašno. Novo kolo trazi, mnogo rupa ima, popravite malo ovaj put. Točkovi će mi ispadati. Eve ga autoput. Iako najviše mrzim da vozim po autoput, ipak mora se vozi na autoput. Znaj kako je, valjaš.
pupinke, jagode, bemliga. A, pa brat ima ENP, boli ga K. Kad li ću ja da kupim taj ENP? Viš, sad smo u problemu. Sad se ja mora odvežem. I ponovo neću moći da dovatim. Jao, majko, što me be, majko, be ovako kratkog be rodi be. Što me rodi be da zakasam be. Nisam se lepo primakao. Znači, morao sam vrata da otvorim, morao sam da se odvežem. Moje mi ispadnu dokumenta ovde. Znači, ima da se ubijem odmah, kao siroča. Ništa, drugari, uključujemo se na autoput, će pravimo verovatno pauzu na Vidin kapiju, da ručkamo. Evo, idem na bijem tigra. Mora se vržem, be, bato, be. Kako ide Korsa, prima gasi to na plin, kao luda. Mi idemo pravo za Niš, Beograd je desno, da se vraćamo u Beograd nećemo. Mora nabavim ENP, ovo me više smara, be, brate. Ako ima neko da radi ENP, oni tagovi da prodaje, neka mi se javi u DM ili na teramajonezbiz@gmail.com, brate. Da se dogovorimo da uzmem, be, to sranje, ne mogu više ovo da radim. Evo smo na Batočinu, koliko je sati? Sad je 3 sata, 3:07. Evo, ovdje je uvek neka gužva, ovdje je uvek nekako gužvan kako se kaže, nije granični prelaz. Otvori, Vaki, ne radi mi prozor. Ideš do Kragujevca? Ne idem, brate, idem u kafanu, ajte ako hoćete na piće. Uživaj, hvala ti. Ja častim. Zbudio me čovjek, kaže, jel ideš do Kragujevca. Vidim ga zakasali, idu onda u onu, kako se kaže, isključnu traku gde se isključuju kola. Sa autoputa, reko, šta će sada mi radi, da li će da me pretresa? Ajde bre, brže malo bre, gladan sam bre čoveče. Šlok će me strefi. Koliko može bude putarina? 200 kinte najviše sad će. Gledajte, euri, dolari, dinari, vebete. U apsi odmah policija pita poreklo, bato. Kažem, samo poreklo devizne bave poklonile. Tetka iz Kanade, vete. Braća našla prevoz, da! Braća našla prevoz, burazeri moji. A dobri neki likovi, brate, dobri. Okej su. Brat moj. Da li su ga zakasali, živo mi interesuje. Braćo, ako gledate video, javite se u komentari. Živo mi interesuje šta ste imali muku da zakasate. Ajmo. Gaz. Pam. Dobar dan, prijatan dan želim. 250. Izvolite, u redu je. Prijatan dan, popite kafu. Ćao. Jebi ga, i oni su ljudi, bebati. I oni su ljudi, mojih 50 dinara njoj možda znači mnogo, mislim znači. Neću i promene života, ali ono. Popije bar žena kafu da se relaksira, da se opusti, Opa, sine, motam ga Korsica, servo, bato, samo tako. Da li ćemo na isto mesto kao prošli put? Pa na isto. To je to. Puna kapa. Idemo u kafanu. Evo, prijatelji, seli smo u kafanu. U odnosu na prošli put za Vidin kapiju sad pohvala, znači bukvalno nisam čekao, evo, da ne grešim dušu minut, odmah mi je prišao konobar, ljubazan, sve kulturno, dobra preporuka, sve sveže. Će vidimo kad stigne jelo. Šta se dešava? Poručili smo jagnjeću čorbicu, to je nešto sveže što mi je rekao, i mislim da beše dimljena butkica pod sač, tako nešto, butkicu svinjsku pod sač, u tom fazonu nešto. Baš je bila dobra spika s konobarom, krivo me što se nije upalila kamera, ali bit će drugom prilikom, svratit ćemo i sutra. Hvala puno. Izvoli. Hvala, stigla mi je jagnjeća čorbica, stigla je čorbica, samo malo, da vidimo, vruća, ima lep miris. Nisam jagnjeću čorbicu jeo, ne pamtim, brate. Čorbica, vruća, ali ukus, miris, pere, vere. Meso raskuvalo, lepi mi se za kašiku, brate. Rekao bi da i lebac sveže mešan, brate. Nijašta. Osjeća se da je sveža lepinja. Ja sam iz selo izašao, selo iz mene nikad neće, brate. Lajko voli da topka, brate, čorbe i tako te stvari. Kakav miris. Ovaj miris te tera da namigneš na rođenu sestru, brate.
Najslađe je čorba kad se malo topne, brate. Ne može bolje. Čorbica top. Znači, cijel dan nisam ništa jeo. Pastu sam neku jeo sinoć fazonog 8 pred autoškolom i neku jafo oko 3-4 litru. Znači, ceo dan lutam, izgladneo sam ko kuće. Dao sam ovu čorbu, brate, kao mrsnu krpu, brate. Legla mi, brate, ko kjesnica. Velika pohvala za čorbu što je puna s mesom. Znači, ja mislim da je bukvalno 200-300 grama mesa imao činio. Ne pamtim kad sam pojeo čorbu, brate, sa više mesa. Što se kaže, olizao sam kašiku. Ne znam da li sam gladan ili sam drčan, ali možda sam jedno i drugo, brate. Posle mene nema potrebe da peru tamo u kuhinju, brate. Evo da se vidi kako se jede pun tanjir čorbe. Čisti se, bato, belo tanjir belisa. Čekamo sad glavno jelo. Ali ja ne bi bio ja kad ne bi uzeo neko mesište, mislim. Znamo se, nećemo da se lažemo. Njeno visočanstvo prasenci, vidi ga. Kad bi iPhone zoomirao, vidi ga. Vidi ga. Vidi ga srce moje podsač, vidi ga. Pa mi pustilo softić od krompirića, Smerak ima da ga ručka. Ajde, drugari, im Otca i Sina i Svetoga Duha, amin, da smo živi i zdravi, da se pomolimo pre jela i da prionemo na posove, brate. Da probam prvo krompirić, mora krompirić da probam. Pipnuo sam se samo i ne da je vruć, nego prli, brate, 400 stepeni u krompiru. Sad ćemo meso kako je, brate. Ćemo mesište. Prošli put sam jeo teletinu i teletinu iskreno ekstra bila. Ja bolju teletusku nisam jeo. Prasetinu ja toliko ne volim, pošteno slabo jedem. Ali, rekao, ajde, konobar mi preporučio, rekao da konobar zna sigurno što je dobro, da ne odbijemo preporuku. Ekstra meso. Sočno, brate, baš fulka. Može još jedna lepinjica, buresu. Može. Lepinje su, da li su sad skoro, ali mnogo dobro, majku. Kao bukvalno da je pre sat vreme ispečeno. Ekstra meso. A kako se raspada grota što nema ko da zoomira ovo, brate. Ali, meso je, brate, ja koji nije jedem prasetinu sam oduševljen, brate. Ali mora se pojačamo s leba, što bi rekli. Ništa bez leba neki ljudi, brate. Stiglo pojačanje sa lepče, brate. Svaka čast za kuvara, kuvaricu, pekara, pekarku koja je pravio lepče. Sve pohvala. Moram da vam priznam da je situacija vrlo kritična. I to na 200 grama. Šta je bilo sam uzeo 300, ja bi se izvrnuo ovdje životovi. Ali čorbica, brate, ceo dan nisam jeo i mislio sam ima da ga ovako pojedem. Jer obično kad ne jedem ceo dan imam dobar apetit. Ali čorbica je, brate, odradela 70% posla. Ovo je samo slatki finiš. Svaka čast, svaka čast. Ne znam šta radim s ovo, da li da ga zapakujem, da li da ga pojedem. Znaš, mučim se, ne mogu više ni ja. Stanite i saznite šta se desilo na kraju, ko je pobedio, ja ili prase. Vidimo mi ovo zadovoljstvo koliko će me košta. A evo krompirče, meso ga neka, brate. Ne mogu više, ću puknuti. Rejao sam se, umoran sam, vozim još 100 i nešto kilometra. Ko će vozi u pičku, majter? Nič mi se ne vozi. 1210. 1300. Kaži mi samo, možda mi spakuješ za mači, da ga obradujem i njega malo. Da ne jede samo granule, brate. Neće me pogospodilo se, brate. Tamo skupe granule kupujem, brate. Čekaj da sam samo krompirče. Hoćeš i lepinju? Lepinju ću ja da omadam večeras uz kajmak. Ne jedem mače leba. Znači za tebe leba za mače meso? Ja sam sad jeo meso, mnogo ga volim živiti. Ja to nikad nisam voleo. Imao sam saobraćajku motorom i prvi dan prohodam i siđem, brate, dole. I baš na tu nogu što sam povredio. Malečko be toliko baš storao meso. Ja ga skinem s nogu, skoči, tako 20 puta i rekao, kad je toliko zapelo, rekao ima da ga čuvam. Sad sam se vezao za njega, ne mogu bez njega života. Mnogo ga volim. To vidiš kod sovnice. Brate, top je bilo. Evo računče, 1000, pa nije mnogo ispalo iskreno. Za mene, brate, ja sam se ubio od jedenja, čak i mač ima da jede. Preporuka, dobri kao i uvijek. Da nastavimo kad Niš ima da se vozi. Stigla lepinjica za mene i stiglo ovo
ostaci od mesu i ovo što ja ne volim da jedem za mače, ali će Mika da mu se obraduje, bato. A lepinja je dobra, grotam i od Boga da je bacim. Posle ću namažem nešto na nju večeras kući. To je bilo to. Po dobro sat vreme sam napravio pauzu. Ali trebalo mi je, ljudi. Ja sam juče ustao oko pola 2 i još sam budan, nisam spavao, znači ne mogu više. A treba još da vozim, ali mi je prijalo ono. Razmišljam se jednu kaficu sam mogu da poručim da popijem, ali mrzi me sad da cijem, brate, čoveka. I da se opravim će se duži malo ta kafa. Idem, ćao. Bele ruže opet cvetaju, srcu druže, kiše opet padaju. Viš sad kako kad lepo priđem uzimam karticu, bez ikakve greške. Ne odložim ovdje. U što ga zaladnelo napolje, bati. Pičimo si kude niš da zatvorimo prozor. Bele ruže, bele ruže, bele ruže opet cvetaju, a u mome srcu druže, crne kiše opet padaju, a u mome 120 km do Niša. Evo drugari, 236 km s Korsom, će bude 240 kad stignemo kući. Evo smo naplatna rampa Niš Istok, ima koliko je putarina, vete. Pesma je od vola, a ta je pesma živ. Da li se zajmo? Nisam. Dobro veče. Kako ste dobro? Radno. Ukočimo se. Koliko je to parice? 600 kinte. Da li je moguće? Pa jebi ga, mislio sam da imam sitno, ali nemam. Izvini, imam 570 jebi. Samo poskupljuju ovu putarinu. Hvala. Vidimo se. 600 kinte putarina od Batočinu do ovde. Da nije ljudi ovo malo mnogo bebate. Čini mi se da nije bilo ovo. Ali dobro, ima da operemo Korsicu. Evo drugari, hvala Bogu sve je proteklo kako treba. Korsa ide kao projektil. Stigla je do Niš. Plin još ima kako smo si pali one 2000 i nešto danas. Teram dok ne nestane pa će me šlepaju. Da vidimo imamo li pare da ga operemo. Op. Dao mi ovaj sad sitno od putarinu. Muturimo 100 kinte da zamiriše malo. Bube mi napunile, bate. Nije moje vreme. Evo. Znaš da bi ga tačno udario od zemlju da mi uzeo pare. Gdje je pena, brate? Žalim se na periodiku, nema pena. Korsica je bila na visini zadatka uspešna, 250 km pređenih, još uvijek ima plin, nije se ugasila. Koliko troši nemam pojma, nisam je punio, ali nema veze. Temperaturu drži ekstra, ide ekstra, koči lepo sve ono, podizači prozora, gluposti, rade, grejanje, lađenje. To bi bilo to za večeras. Idemo mačitu da damo ostaci iz kafanu, pa da završavamo video. Evo ga mači. Niko, dođi ovo. Predosetilo je šta mu se sprema. Mače je bezobrazno, nije moglo se čeka da dobije prasetinu, nego je ušlo na stepenice. Siđi dole, Miko, siđi dole, izađi napolje. Nema prasetine, neću ti dam prasetinu ako ne siđeš. Au bre, brate. Što mora svako večer da se svađamo? Mora svako večer da se svađamo, jebe u metar. I šta ti sad znači što si ti ušao? I šta ti znači što si ušao? Ajde beži napolje. Bezobrazniku je. Na ovo bezobrazno životinje, tako. Kad ju vate momenti, vete. Čekaj be, lebac za mene. Ovo za mače neki. To ja nisam teo da jedem. Do duše ovo prasetina meso, vete. Nego, meni se uvidelo. Evo ti, ajde. Ajde, vete. Jedi, vete. Oni deca u Palestinu ne jedu, vete. To je bilo to, ljudi. Evo, dali smo ostatke mačski. Mi idemo da cepimo lepinjicu, kupio sam jednu fantu. Što se tiče ovog vloga, Korsu smo doterali, položila ispit, sve top, sve super. Mika jede prasetinu. Za dalje ćemo da vidimo. Pratite dešavanje drugog vloga. Kupili smo još jedan auto, treći, neću ga spominjem. Treba da odemo i po Kalosa da ga dovezemo. Tako da pratite dešavanja. Veliki pozdrav i sve najbolje vam želi Pera Majonez. Pa, ćao.